Lep pozdrav svima i vama, dragi prijatelji, na mom YouTube kanalu. Evo, danas je velika subota, juče je bio veliki petak. Dan kada je Hristos razapet, zapravo zapadna crkva sada u ovo vreme slavi Vaskrs, to je raspeće i vaskrsenje Hristovo. I mi ćemo danas proći kroz biblijski tekst gde je opisano njegovo stradanje, njegova smrt, a u sljedećoj propovedi, sljedećeg šabata će biti propoved o vaskrsenju Hristovom. I kao naslov ove propovedi stavio sam deo teksta iz Lukinog evanđelja, oblast tame i stradanje Hristovo. Vidjet ćemo koliko je to jedno sa drugim povezano. Kada je došlo vreme tame, onda se i desilo stradanje Hristovo. I u Lukinom evanđelju, u 22. poglavlju, imamo taj tekst koji će nam biti uvodan za ovo što ćemo sada proučavati, 22. poglavlje, 53. stih Lukinog evanđelja, gde kaže u 53. stihu sledeće, možda i 52. A glavarima svešteničkim i vojvodama crkvenim i starešinama koje bijaku došli na nje, reče Hristos, zar kao na hajduka izađoste s noževima i sa koljem, to je sa kopljima, da me uhvatite? Svaki dan sam bio s vama u hramu i ne digoste ruku na me, ali je sada vaš čas i oblast tame. Ali je sada vaš čas i oblast tame. I svi vi koji čitate Božju reč, svi mi koji je dobro znamo, znamo šta se sve ispodešavalo i mi ćemo vidjeti sada kroz deo biblijskog teksta, ne možemo sve, šta se to dešava. Onog trenutka kada svet dospe u stanje tame, kako je bilo u tom trenutku kada su došli u Getsemanski vrt da uhapse Hrista, od tog trenutka ljudima su oči potpuno zatvorene i uši potpuno zapušeni, oni niti vide, niti čuju. Gledaju, a ne vide, slušaju, a ne čuju. I tako se desilo. Vidjet ćete koliko je tih paradoksa u stradanju Hristovom, neverovatnih paradoksa, sve su imali pred sobom, ništa nisu vidjeli, ništa nisu čuli, ništa nisu razumeli. Zapravo, to vreme Hristovog stradanja je identično vremenu pred njegov drugi dolazak. Baš kao što je u vreme njegovog stradanja bila oblast tame, tako će u vreme njegovog drugog dolaska na čitavim svetom biti oblast tame. I onda ćemo da vidimo sada kroz biblijski tekst kako je Sin Boži, stvoritelj neba i zemlje, nastradao u vreme kada je potpuno tama zavladala umovima i srcima ljudi. I da bismo mogli da napravimo jedan uvod u ceo taj događaj, krenut ćemo sa Matejevim evanđeljem od 26. poglavlja, od 36. stiha. U 26. poglavlju Matejevog evanđelja od 36. stiha čitamo sledeće tekstove. Dakle, Matej 26 od 36. stiha. Kaže ovako. Tada dođe Hristos s njima u selo koje se zove Getsemanija i reče učenicima, sedite tu dok ja idem i tamo da se pomolim Bogu. Budite tu, a ja ću se moliti. I uzevši Petra i oba sina Zavedajeva, zabrinu se i poče tužiti, tada reče im Hristos. Žalosna je duša moja do smrti, sačekajte ovde i stražite sa mnom. Hristos je znao da je došlo taj trenutak tamo. I on kaže, žalosna je duša moja do smrti. Možemo misliti kako je sve to izgledalo za Hrista kada je oblast tame, kada su demonski duhovi napali na Hrista sa svih strana. I u tom trenutku kada se to dešava, najveći napad na Hrista koji je bio, posle bilo to i na krstu, Hristos treba da donese konačnu odluku da umre za sve ljude ovoga sveta i to je bilo to njegovo stradanje u Getsemanskom vrtu. Naravno, to imamo kod svih evanđelista, ali mi ćemo se zadržati samo na Lukinom evanđelju. I otišavši malo, pade na lice svoje, dakle ničice na zemlju, moleći se i govoreći, oče moj, ako je moguće da me mimoiđe čaša ova, ali opet ne kako ja hoću, nego kako ti. O kojoj čaši Hristos govori? Koja je to čaša
treba da ga mimoiđe. Na šta se to Hristos obraća? Mi u knjizi Otkrivenja imamo 7 čaša gneva Božjega. U knjizi proroka Jeremije imamo gde kaže Bog, Jeremiji kaže napuni čašu i napuji Babilon i sve okolne narode koji su neprijatelji Božjega naroda, kaže dosta si ti pio iz čaše gneva Božjega. Ta čaša predstavlja Božji neopozivi greh, bez milosti, greh, Božji neopozivi sud, bez milosti nad grešnim čovekom. I sada Hristos moli, ako je moguće da spasim ljudski rod, ako je moguće da ih iskupim, a da ne pijem tvoju čašu gneva, jer on je znao da mora da ispije čašu gneva koju će ljudi svog gneva i besa izliti na njega, ali da ne pije čašu gneva Božjeg, ali nema spasenje za ljudski rod ako Bog svoj gnev ne izlije na svoga sina. I on se moli ako je moguće da ga ta čaša mimoiđe, ako ne, neka bude volja tvoja. Neka, ne kako ja hoću, nego kako ti. I došavši k učenicima, nađe gde spavaju i reče Petru, zar ne mogaste jedan čas da stražite sa mnom? Stražite i molite se Bogu da ne padnete u iskušenje, jer je duh srčan, a telo slabo. I kada čitamo prethodne tekstove, nemamo vremena, predugo bi trajalo, Petar kaže, Hristos kaže da će jedan od njih da ih izda. Petar kaže, ako te ovi izdaju, ja nikada neću. Hristos mu kaže, dok Petar ne zapeva, tri puta ćeš ne se odreći. Petar je u tom trenutku, kad je kazao da će umreti za Hrista, on je to i mislio. I u tom trenutku on se tako osjećao. Ali kada je došao čas tame, narodna poslovica kaže, na muci se poznaju junaci. Kada je došao čas tame i kada su sile tame preuzele apsolutnu kontrolu nad Hristom, u tom trenutku Petar kaže, ja ga ne poznajem. Šta više, ako čitate Čežnju vekova, vi ćete vidjeti da je tamo zapisano, da je on koristio razne ružne reči i psovke da bi se odrekao Hrista, javno. Dakle, i to tri puta, ne jednom, nego tri puta, se on odriče Hrista. I kada dođe taj pritisak, kada dođe čas tame, onda se testira naša vera. I Hristos kaže Petru, Petre, znam šta ti kažeš, ali evo od mene traži Satana da te stavi u sito, pa da te onako baš protrese. Znate ono sito kada se veje žito, pa kada se ono čisti od pleve. Kaže, hoće baš da te protrese. Petar je bio siguran u sebe i sada kada je došao taj čas, kada tama se polako spuštala, Hristos kaže, pa zar niste mogli bar jedan sat da stražite sami? Molite se Bogu jer je duh srčan, ali telo je slabo. Ono ne može da izdrži sad taj pritisak. I opet drugi put otide i pomoli se govoreći, oče moj, ako me ne može ova čaša mi mojići da je ne pijem, neka bude volja tvoja. I došavši nađe ih opet da je spavaju. Prvi put spavaju, drugi put spavaju. I nađe ih gde spavaju. Jer im behu oči otežali. Ne znam da ste to nekada doživjeli. Ja sam to jednom doživjel. Bila je neka evangelizacija u Subotici i mi smo kao studenti tamo trebali da delimo traktate i to. Bio neki stranac i bilo je tri sesije od šest, od, u stvari od pola šest, od sedam i kasnije, dugo. I onda ja hoću da držim oči otvorene, ali ni čačkalice ne pomažu. Jednostavno, nema šanse da ih držim. Kako sednem da slušam momentalno, to, oči se zatvore. A to dolazi od sila tame koje ti zatvaraju oči, da ti ne možeš ni da se moliš, onako skroz si obamrlo, načisto. I to se desilo sa njima. I Hristo se onda treći put moli, tada dođe i ostaviš i otide opet i treći put te se pomoli govorići one iste reči, tada dođe k učenicima svojim i reče im, jedno je ko spavate i počivate, eto se približio čas i sin čoveči predaje se u ruke grešnika. Došao je čas da se sin čoveče preda u ruke grešnika i sada je to čas tame kada tama vlada. I onda dalje ako pratimo od 50. stiha, kaže i Hristos reče mu, a izdajnik njegov Juda, 48. stih, dade im znak, govorići koga ja celivim, ona je, držite ga. I odmah pristupivši Hristu,
reče rabaji, zdravo i poljubi ga. A Hristos reče mu, prijatelju, šta ćeš ti ovde? Tada pristupivši, digoše ruke na Hrista i hvatiše ga. U drugim evanđeljima kaže, zar poljubcem izdeješ sina Božega? I zaista mi vidimo da je to bio trenutak tame, i za Judu, i za Hrista, i za učenike. I jednostavno oni hvataju Hrista. Kod evanđelista Jovana kaže, jesi ti Hristos? A on kaže, ja sam, Anohi, ili Hajak, kao kod Mojsija, kod grma koji gori. Kaže, i oni svi popadaše na zemlju. Ali vidite, interesantno je da kada sile tame obuzmu ljudsku dušu, ljudski um, i kada vide silu Božju iz Hrista koja je zablesnula kad su oni pali dole, oni to nisu zapazili ništa. Oni ustaju malo, otresli prašinu i opet ga hvataju, i opet ga svezuju, i opet su grubi prema njemu. Razumete? Znači, kada tama obuzme ljudski um, onda čovjeku je vrlo teško pomoći da razume šta se tu dešava. I dalje, kada pratimo tekst, kaže, i gle, jedan od onih što bijehu sa Hristom, maševši se rukom, Petar uzima i seče uvo, sada da ne čitamo onaj tekst, i onda kaže, ovo je sve bilo da se zbude, 56. pismo proročko, da učenici svi ostaviše ga i pobegoše. I oni što ga uhvatiše Hrista, odvedoše ga po glavaru svešteničkom Kajafi, gde se knjiženici i starešine sabraše. Učenici su se razbežali i Hrista vode kod prvo sveštenika, kod patrijarha jevrejskog, gde su se svi kardinali, mi bi rekli na ovom prostoru, gde su se svi, kako se kaže to kod nas, sve vladike skupile i svi su bili na okupu. Ko su bili ti ljudi? Pa to je služba, prvo sveštenik, književnici, fariseji, to su službe koje je uspostavio sam Hristos. I oni su se skupili da sude Hristu. Toliko je bio mrak nad njima da su se skupili da sude Hristu. A Petar ideše sa njima, sad to nije važno, glavari sveštenički i starešini sa zbor tražaku lažnog svedočanstva na Hrista da bi ga ubili. I onda u 60. stihu, i ne nađoše, i premda mnogi lažni svedoci dolaziše, ne nađoše i najposle dođoše dva lažna svedoka i rekoše, on je kazao, ja mogu razvaliti hram Božji i za tri dana ga podignuti, i ustavši po glava sveštenički reče mu, zar ništa ne odgovaraš na ovo što svedoči na tebe? A Hristos je čutao. I po glava sveštenički odgovarajući reče mu, zaklinjem te živim Bogom da nam kažeš jesi li ti Hamašijah, sin Božji. Zaklinjem te živim Bogom, to je direktno pitanje, na njega je moralo da se odgovori. Živim Bogom te zaklinjem, jesi ti Hamašijah, jesi ti Mesija, Ben Elohim, sin Božji. I Hristos njemu kaže, i reče mu, spasitelj, ti kazao, ali ja vam kažem, ocele ćete vidjeti sina čovečega gde sedi s desne strane sile, ide na oblacima nebeskim. Šta je citirao Hristos? Pa Danila 7. poglavlje. Jedno ga, sin čoveči dolazi pred starca, pred pradavnog, na belim oblacima i sva vlast se predaje u njegove ruke. To su oni znali. Tada poglavar sveštenički rascepa haljine svoje, govoreći, hula na Boga, šta nam treba više svedoci? Evo sada čuste hulu. Samo su tražili povod. Šta mislite? I njegov narod, elitni njegov narod, a oni odgovoriše, zaslužio je smrt. Šta je zaslužio smrt? Citiram tekst iz knjige proroka Danila. Pre toga je vaskrsao Lazara. U toj nedelji, kada je bila Pasha, pre toga je vaskrsao Lazara. Pre toga je učinio velika čuda, nahranio 5000 ljudi, nahranio 4000 ljudi, preteklo 12 kotarica, preteklo 7 kotarica hleba, otvorio oči rođenom slepcu, to čitamo u Evanđelju po Jovanu, kada ga oni ispituju, itd. Ulaze u Jerusalim na Magaretu, Osana, sinu Davidovu, sve su to videli, sve su to čuli. I on njima citira tekst iz knjige proroka Danila. I znali su da je on Mesija. I pita prvosveštenik, evo čuli ste, šta, kakva mu je presuda? A oni kažu, zaslužio je smrt. Evanđelista Jovan to u jednoj rečenici definiše njihovo stanje. K svojima dođe i svojega ne primiše. Zaslužio je smrt.
Zašto je on zaslužio smrt? Zato što je Mesija, zato što je spasitelj, zato što sedi s desne strane prestola na visini. Zbog toga je zaslužio smrt. To je neverovatno njihovo, da ne kažem ludilo, ali jeste. I onda idemo sada sa 27. poglavljem. Tu imamo opis njegovog stradanja. Čitat ćemo iz Matejevog evanđelja, zato što možemo iz Lukinog i Markovog, ali uzeo sam materijal. I onda nećemo čitati sve, jer bi opet to uzelo previše prostora i vremena, ali od 11. stiha ćemo krenuti, dakle, samo to suđenje. A Hristos stade pred sudijom, pred Pilotom, i zapita ga sudija govoreći, da li si ti car? Ili ovdje kaže, ti li si car? Judejski. A Hristos reče mu, ti kažeš. I kada ga tužahu glavari sveštenički i starešine, ništa ne odgovori. Sada reče mu Pilat, čuješ li ti šta ovi na tebe svedoče? Ti čuješ šta oni govore za tebe? I odgovori mu, i ne odgovori mu ni jednu reč, tako da se sudija divljaše vrlo. A o svakom prazniku, Paske, beše običaj u sudije da pusti narodu po jednoga sužnje koga oni hoće. Tada imaku znatnoga sužnja po imenu Varava, a zapravo u originalu mu je ime Baraba. A to je bio krvoločni ubica koja je mnogo ljudi pobio tamo na tom prostoru. I sada on, Pilat, razmišlja. Ovi su jako ljubomorni na Hrista. Hajde da ponudim ovu najgoru bitangu koju imam u zatvoru. Valjda će da izaberu ovog čoveka koji je jer Pilat je znao da je on vaskrsavao mrtve, da je otvorio oči rođenom slepcu, da je činio čuda, da je bio Mesija, da je ušao u Jerusalim na Magaret. On je sve to znao. Ajde da ponudim njega kao cara, bolje njega da izaberu, mislići da će njega da izaberu. Ali se on veoma začudio izborom kojeg su oni napravili, narod koji je napravio i sveštenici koji su napravili. I tekst nas izveštava i kaže tada sljedeće. 17. stih. I kada se savrše, reče im Pilat, koga hoćete da vam pustim? Barabu ili Ješu, prozvanoga Hamašija? Jer znadješe da su ga iz zavisti, iz ljubomore predali. Ljubomora je strašan problem. I kada seđaše u sudu, poruči mu žena njegova govoreći, nemoj se ti ništa mešati u sud toga pravednika, jer sam danas u snu mnogo postradala njega radi. A glavari sveštenički i starešine ne govoriše narod da traže Barabu, a Hrista da pogube. Ko je bio kolovođa u Hristovom stradanju? Poglavar sveštenički, oni koji su bile vladike tamo, oni su tražili da Hristos bude razapeta, najgori ubica, zlikovac, da bude pušten. Zašto se to dešava na takav način? Hristos, stvoritelj neba i zemlje. Hvataje ga, izdaje ga njegov učenik u Getsemanskom vrtu. Učenici beže svi od njega i on ostaje sam. Njegov patrijarh i svi oni vladike koji su bili oko njega su mu okrenuli leđa. I Satana mu kaže, pa pogledaj, tvoji učenici pobegli, onaj tvoj Juda i učenik, on te poljubcem izdao, ovaj tvoj narod sa motkama te nevatali tamo u Getsemanskom vrtu dok si se molio i sada biraju najgoreg zločinca umjesto tebe. Pa za njih li ćeš da umreći? Za njih li ćeš da ideš na krst Golgote? Za njih li ćeš ti umreti? Ali Bog je mogao da bira, Hristos je mogao da bira samo dve opcije. Ili će on umreti pa će neko da se od njih obrati, ili će on živjeti i da celi svet bude uništen. Bog treba da bira između ljubavi i osvete nad zlikovcima njegovog naroda, koji su postali potpuni zlikovci. Da sam ja bio tamo i bilo ko od ljudskih bića, ne bi se mi leba najavio. Jer Hristus je mogao tog trenutka da ode ili je mogao tog trenutka da zbriše sve. I nijedno ljudsko biće, mi kakvi smo, to ne bi izdržali. Ali on je bio Bogočovjek. On je bio sa punom božanskom ljubavi u sebi prema ljudima. Jer Bog tako zavoleo svet da je sina svoga jedinorodnog dao, da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Jer je Bog ljubav i nema druge. Bog jeste ljubav, potpuna ljubav.
A glavari sveštenički kaže, sadoše se, reče Pilat, koga hoćete, jer znadješe da su ga i zavisti predali. I kada seđeše na sudsku stolicu, poruči mu žena, dobro, to smo rekli, i glavari sveštenički i starešina govoriše narod da traže Barabu, a Hrista da pogube. A sudija odgovori i reče, pazite, Bog ide sa korak dalje, da napravi diskusiju sa njima. Koga hoćete od ove dvojice da vam pustim? A oni rekoše, Barabu. I reče im Pilat, a šta ću činiti sa Ješuom, to je prozvanim Hamašijah? Rekoše mu svi, da se razapne slobodom, na krst s njim, da se razapne. Znači, da pustimo razbojnika, a Mesiju da razapnemo i da ide na krst. Sudija pak reče, ali kako je zlo učinio? Treći put. Oni naglas povikaše govoreći, rastni ga, rastni. A kada vide Pilate da ništa ne pomaže, nego još veća buna biva, uze vodu, umije ruke pred narodom govoreći, ja nisam kriv u krvi ovoga pravednika, vi ćete vidjeti. I odgovarajući sam narod reče, pazite, kad neko poblenavi, on je skroz poludeo, zato je to bio čas tamo. Narod izgovara rečenicu koju nikada nije smeo da izgovori. I ta rečenica je mnogo koštala taj isti narod, čitava dva veka, to je dva milenijuma posle toga. Krv njegova na nas i na decu našu. I vidite, kada dođe kraj istorije spasenja, kada tama ovlada ovim svetom, ljudi će izgovarati rečenice koje ni u ludilu nikada ne bi izgovorili. Ali oni su izgovorili tu rečenicu, krv njegova na nas i na decu našu. Tada pusti Varavu ili Barabu, a Hrista isšibavši predade da se razapne. I nije to bilo šiba onako da ga malo udari krutićem, nego 39 udaraca ili 40 manje jedan sa bičem koji ima na vrhu te bodlje koje cepaju kožu. I ako ste gledali Pasija, stradanje Hristovo od Mel Gibsona, dakle taj film, mogli ste da vidite kako to izgleda. Kakvo je on stradanje imao. I da se razumemo, sve ovo što smo do sad pročitali, što ćemo još vidjeti, ni na koji način nema nikakav doprinos našem spasenju. To je bio sve pokušaj nečastivog da Hrista odgovori od toga da ide do krsta, da ide do kraja i da spase ljudski rod. I tada vojnici, sudijini, uzeše Hrista u sudnicu i skinuše i skupivši na nje svu četu vojnika i svukavši ga obukoše mu skerletnu kabanicu. Skinuli su ga golog i stavili mu tu crvenu kabanicu, kaže tekst, i opletavši venac od trnja, metnuše mu na glavu i dadoše mu trsku u desnicu i kleknuvši na kolena pred njim, rugahu mu se govoreći, zdravo care judejski. I zato u Otkrivenju 1.7 čitamo, oni koji su ga proboli, oni koji su mu se rugali, u dan kada Hristos dođe, oni će biti vaskrsnuti da vide slavu onoga koga su oni ponižavali. I to je bio još jedan korak. Dakle, prvo ga Juda izda. Pa onda učenici su se svi razbežali. Pa onda ga Kajafa ponižava. Pa ga onda vređaju tu pred Kajafom. Pa onda, dakle, oni kažu, sad nemamo to da čitamo ovde, nemamo drugog cara do Cezara. Cezar je naš car. To smo čitali, to sam čitao prošli put, u prošloj propovedi. Dakle, korak za korak ponižavaju ga i ponižavaju samo da bi Hristos odustao od plana spasenja. Ali tekst kaže, kao jagnje vođen bi. Kao jagnje na zaklanje nem vođen bi. I ne pusti glasa svojega, Isaija 53. Hristos hoda stradanjem i strada strpljivo korak po korak. Jedno stradanje, drugo, treće i to se niže. Iz sata u sat biva sve gore i oni sada njemu stavljaju taj trnjevenac i udaraju ga po glavi i to se zabija u njegovu kožu. Leđa su mu već bila pohavana, pocepana od strašnog bičevanja. I onda mu se oni rugaju i pljunuvši na nje, uzeše trsku i udaraše ga po glavi.
A kada mu se narugaše, svukoše s njega kabanicu i obukoše ga u haljine njegove i povedoše ga da ga razapnu. Izlazeći nađoše čoveka iz Kirine po imenu Simeona i nateraše ga da mu ponese krst i ono više nije imao snage da ga nosi i došavši na mesto koje se zove Golgota, to je kosturnica, tamo su ga razapeli. Sada to nemamo ovdje opisano, ali kod Marka, kod Luke imamo taj detalj opisan. Probali su mu ruke klinovima i zakucali su ga na to drvo. Sada neki kažu da je drvo slav ili slobo, to je krst, odnosi se na krst u hebrejskom. Ali zašto je bilo bitno drvo? Zato što u Petoj Mojsijevoj kaže da je proklet onaj koji visi na drvetu. I prokletstvo je bilo na Hristu zato što je visio na drvetu. Jer je uzeo prokletstvo greha svih nas na sebe. I onda kaže tekst ovdje da su mu dali ocet da pije. Dadoše mu, razapeli su, kaže, dadoše mu da pije ocet pomešan sa žuči i okusivši nehte da pije. A kada ga razapeše, razdeliše haljine njegove i baciše kocke, tako kaže u 22. psalmu. I seđe honde te ga čuvahu i metnuši mu više glave krivicu njegovu napisano, ovo je spasitelj car judejski. To je njegova krivica što je spasitelj car judejski. I tada raspeše s njim dva hajduka, jednoga sa leve strane, a drugoga sa desne strane. I koji prolažaku huljaku na nju mašući glavama svojima i govoreći, ti li hram razvaljuješ za tri dana i načinjaš ponovo, pomozi sam sebi. Ako si sin Boži, siđi s krsta, pa ćemo te verovati. Kad ga je đavo pitao to isto, Hrista, pa pitao ga je na početku njegove službe. Ako si sin Boži, reci da ovo kamenje hlebovi postanu. I to je vrhunac kada Sotona kuša Hrista. Tri puta ga kuša. Ako si sin Boži, siđi s krsta. I sada Hristos razmišlja, ako siđem s krsta, ovi oko mene su svi gotovi. Ako ostanem na krstu, bit će iskupljen. Svi su ga prezreli do jednog. A on ipak ostaje na krstu. On je mogao na milionitom delu sekunde da siđe s krsta i da sve bude gotovo. Ali nije sišao s krsta zbog mene i tebe. Njegova ljubav je toliko velika da on nije mogao da siđe s krsta. Jer ako bi sišao s krsta, mi više nikad ne bi vidjeli videlo života i život. Sve bi bio uništen, ljudski rod bi nestao za uvijek i više ga ne bi bilo. Ako si sin Boži, siđi s krsta. I onda dalje ide kušanje i kaže sljedeće. A tako i glavari sveštenički, ovo je sada drugo kušanje, s književnicima i starešinom posmevaju se govoreći, drugima pomože, a sebi ne može pomoći. Ako je car Izraeljev, neka siđe sad. Dakle, drugi put je poznan da siđe sad, s krsta pa ćemo ga verovati. A on se uzdao u Boga, neka mu pomogne, ako mu je po volji, jer govorio, ja sam sin Boži. A on jeste bio sin Boži. I on je mogao da siđe s krsta. Koga ne prepoznaje? Vladari, upravitelji, knezovi, patrijarh njegov i njegovi, dakle, vladike ga ne prepoznaju, oni ga također vređaju. Običan narod ga vređa, vladike ga vređaju, pa i oni razbojnici, čak i oni ga vređaju tamo na krstu. Doduše, jedan se pokajao, ali to nemamo ovdje opisano. I onda kaže tekst dalje, tako isto i hajduci razapeti s njim rugaju mu se. I pazite sada, u 45. stihu kaže, a od 6. sata bi dama po svoj zemlji do sata 9. Šta se to desilo u tom periodu od 6. do 9. sata, to je od podneva do 3. popodne, dakle u tom periodu kad je najjače sunce, bila je tama po svoj zemlji. Sunce je ugasilo svetlost, mesec je ugasila svetlost i zvezde su ugasile svetlost. E tada se desilo ono što piše u Isaiji 53. poglavlja.
I to je, morate prođen kroz taj tekst, nema tu ima par stihova samo koji će nam pomoći da razumemo šta se desilo sa njim tu, u tom trenutku. Kaže ovako, ko verova propovedanju našemu i mišica Božja kome se otkri, jer izniče pred njim kao šibljika, kao koreni suhe zemlje, ne bi obličani lepote u njega i vide smo ga i ne beše ništa na očima, čega radi bismo ga poželeli. Prezren beše i odbačen između ljudi. Bolnik i vičan bolestima, kao jedan od koga svako zaklanja lice, prezren da ga ni za šta ne uzima. To se doslovno ispunilo, videli smo da se tekst. A on bolesti naše nosi i nemoći naše uze nase, a mi mišljali smo da je ranjen, da ga ko bije i muči? Da ga Bog bije i muči. Ali on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naša bezakonja. Kar beše na njemu, našega mira radi i ranom njegovom mi se isceli smo. I svi mi kao ovce zađo smo i svako od nas se okrenu svoj putem, a Bog pusti na nje bezakonja svih nas. Bezakonja svih ljudi u ta tri sata su puštena na njega. Mučen bi i zlostavljen, ali ne otvori usta svojih, kao jagnje na zaklanje vođen bi i kao ovca nema pred onim koji je strižen, ne otvori usta svojih. Od te skobe i od suda uze se i rod njegov ko će iskazati, jer se istrže iz zemlje živijih i za prestupe naroda mojega bi ranjen. Odreliše mu grob sa zločincima, ali na smrti bi s bogatijem, jer ne učini nepravde, niti se nađe nepravda ustima njegovim. Ali Bogu bi volja da ga bije i da ga da na muke, kada položi dušu svoju u prinos za greh, vidjet će natržije produžiti dane i što je Bogu ugodno napredovaće njegovom rukom. Ali Bogu bi ugodno da ga bije. Zato se on molio tamo u Getsemaniji. Ako može ova čaša dime mimo iće. I kazna Božja je došla na njega, na Hrista. I ko je ubio Hrista na krst? Otac je ubio Hrista na krst. Zašto? Zato što je moj i vaš greh bio na Hristu. I tu je sila s krsta. On odlučuje, Hristos, da umre večnom smrću, zauvek, da bude odvojen od Otca, od svega, da mi živimo. I tu je sila s krsta. U ta tri sata se to desilo. I kada se to desilo u ta tri sata, kaže tekst dalje, da je bila tama do šestoga sata i onda kaže od šestog sata bi tama po svoj zemlji do sata devetoga i oko devetoga sata povika Hristos iz glasa govoreći ili lama sabahtani, to jest Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Boga je napustio. Kaže, razumem zašto su me oni ostavili. Čas je tame, Sotona ih je prešao, ali zašto si me ti ostavio? Zato što su naši gresi bili na Hristu. I šta je ubilo Hrista u suštini? Dovoljno je bilo da Otac okrene njemu leđa. On nikad nije bio odvojen od Otca. On kaže, ja i Otac ehad, mi smo jedno. A sada je bio potpuno odvojen. Otac ga je napustio, narod ga je napustio, prvosveštenik ga je napustio, učenici ga napustili, Juda ga je izdao i poljupcem. I znate što se desilo s njegovim srcem? Puklo je. Na pola. Od agonije, od strahote koja se desila sa njim. Srce je prepuklo na pola. To nemamo ovde, ali imamo kod Luke taj izveštaj, da kada su kopljem proboli rebro, da je potekla voda i krv. Zašto? Zato što mu je srce prepuklo. A neki od onih što stajaju onda čuši to govoraku, ovaj zove Iliju, i odmah otrča jedan od njih te uze sunđer i napuni ocata, pa natače na trsku te da ga napoji, a ostali govoraku, sve se to desilo. A pa ste ovi što kažu, ostali govoraku, stani da vidimo, hoće li doći Ilija. Sunce se ugasilo, zvezde se ugasilo i mesec se ugasio, bilo mrak, zemlja se trese, sve se ljulja, oni kažu, ček da vidimo, hoće li doći Ilija. Kada je neko slep, on je slep i ništa ne vidi. Jedini koji ga priznaje tada u tom trenutku je rimski kapetan. A ostali govore ako je dobro to. I onda 50. stih kaže, a Hristos opet povika iz glasa i
ispusti, ovdje kaže, dušu svoju. Predao je svoj dah Bogu. I to je najčudnije. Vi ste verovatno vidjeli, i ja sam vidio osobe koje su mi i umrle na rukama. Ali ni jedna osoba nije mogla da izabere trenutak u kojoj će da umre. Nego Bog odlučuje kada će neko da umre. A ovdje kaže Hristos povika iz glasa i isključuje svoj život. Jer on kaže, ja imam vlast da svoj život položim i ja imam vlast da ga uzmem ponovo nazad. I o tome govori Petar posle kako je on ustao, ali to sad ćemo drugi put. I gle, zatrese se, zavjes crkveni se razcepao na dvoje. Ta zavesa nije kao ovo ovdje što mi imamo tamo. To je prilično debelo, ovako debelo. I kada biste tu zavesu zavezali za dva najjača buldožera, da jedan vuče tamo, drugi da vuče ovamo, ne bi mogao da je pocepa. A ona se kao salveta od dozgo do dole u hramu pocepala. I jagnje je pobjeglo, to je bila večernja žrtva, tri popodne koje trebalo da bude prinešeno, ono je pobjeglo. Nije prinešeno žrtva jer je to jagnje Božje, Hristos jagnje Božje, uzeo grehe celoga sveta. Grobovi su se otvorili, zemljotres je bio ogroman, tutnjava je bila nevjerovatna, čitav hram se tresao, čitav Jerusalim se tresao. Oni su znali, tada su morali znati ko je taj koji umire na krstu i znali su, vidjet ćemo posle. I grobovi se otvoriše i ustaše mnoga telesa svetije koji su pomrli, izašavši iz grobova, po vaskrsenju njegovom uđoše u sveti grad i pokazaše se mnogima, a kapetan koji su s njim čuvahu Hrista, videvši da se zemlja trese i štabi, poplašiše se vrlo govoreći, ovaj zaista beše sin Božji. Jedini koji je prepoznao ko je taj koji umire na krstu je bio rimski kapetan. I onda bijahu i gledahu iz daleka mnoge žene koje su išle za Hristom iz Galileje i služile mu. Među kojima beše i Marija Magdalena, Marija mati Jakovljeva i Josina mati sinova Zavedevi. I kada bi uveče dođe čovjek bogat iz Arimateje po imenu Josif, to je onaj koji je išao kod Hrista da razgovara u Evanđelju po Jovanu pisan, koji je također bio učenik Hristov, on je pristupivši Pilatu, zamoli ga da uzme telo Hristovo, tada Pilat zapovedi da mu daju telo. I uzevši Josif telo, zavi ga u platno čisto. I metnu ga u novi svoj grob, što beše isklesan u kamenu, i navalivši veliki kamen na vrata od groba otide. I onda beše Marija Magdalena i druga Marija i sređahu prema grobu. Sutradan po petku. Dakle, bio je petak, a koji je dan posle petka? Subota. I pazite što piše. Znači, razumeli su kad si cepala zavesa u hramu. Kada je bio veliki zemljotres, razumeli su ko je on. Ali pogledajte njihovo ludilo. Kaže, sutradan, po petku sabraše se glavari svešteničkih fariseji kod Pilata i rekoše, gospodaru, pazite, Pilata nazivaju gospodaru, mi smo se setili da ovaj laža kaza još za života, poslije tri dana ustaću. Zato zapovedi da se grob zapečati do trećega dana, da ne dođu kako učenici njegovi noću i da ga ne ukradu i ne kažu narodu da je ustao iz mrtvih, pa će posljednje prevara biti gore od prve. I reče im Pilat, evo vam straže, pa idite te utvrdite kako znate. A oni, otišavši sa stražom, utvrdiše grob i zapečatiše kamen. Nije bilo teško da prekrše šabat, da uđe u Pilatovu sudnicu, da traže vojsku, da zabije klin u jedan deo groba, da zabije klin u drugi deo groba i tu je onaj veliki kamen i točak koji se zatvara na vrata groba i da stave pečat, dakle na to uže i da ovamo stave pečat da on nikada ne izađe iz groba. Ovo je oblast tame, kaže Hristos. Ta oblast tame će se ponoviti pred drugi slavni Hristov dolazak. I Hristos kaže, jer ide knez ovoga sveta i u meni nema ništa njegovo. On je bio spreman da umre večnom smrću da bi mi mogli da živimo. I umro je drugom smrću na krstu Golgote. I kada je ustao iz groba, to ćemo sljedeći put o tome malo više reći, i Marija pada pred njim i hvata mu se za noge, on kaže, Marija, ne dotiči me se, jer još nisam bio kod oca i ne znam kako je sve to prošlo. Zato još uvijek se nije vratio ocu, još uvijek nema informaciju kako je sve prošlo.
ali on je pobednik smrti i pobednik groba. Iskupio nas je od večne smrti, jer je Bogu bila volja da ga slomi i da ga muči da bi mi živjeli. I Jovan 3.16 je više nego tačan. On nas toliko voli da je njega dao. I ko je trebao da pogubi Isaka na gori Moriji? Avram. A ko je trebao da pogubi Hrista na krstu Golgote? Otac. Razumete? To je naša plata. To je čaša koju smo mi trebali da popijemo. On je popio za nas. I kada to shvatimo, onda više nema ništa na zemlji što je bitno osim Hrista. Ako je on umro za mene, i zato sveti apostol Pavle kaže, ja više ne živim. Ništa. To što sam ja farisej, što sam osmi dan obrezan, što sam po pravdi zakonskoj bez mane, to ništa. Sve to držim za trice, za ništa. Samo da Hrista zadobijem. I neka nas Bog sveti blagoslovi da ta blistava njegova ljubav, koja je blista u ta tri sata tame, ona blista sa krsta Golgote, da nas obasja ta blistava svetlost Hristova i da ne budemo više u oblasti tame ovoga sveta, nego da Hristos blista u našem srcu i da hodemo za njim celim srcem, umom i bićem. Iako je on umro za nas, da i mi budemo spremni da se odreknemo sebe i da umremo, da živimo sa njim kroz čitavu večnost. Amin. Nastavit ću. Blagoslovljen da si, Hriste, caru naš, Sine Božji, koji si sišao na ovu zemlju i koji si pretrpeo svo poniženje moguće koje je došlo od ljudi, od palih anđela, od tvojih sveštenika, od tvog prvosveštenika, od rimske vlasti i od svih nas koje je došlo na tebe. Slava neka ti je što si kao jagnje hodao ulicom Dolorose i što si mirno podneo sav rug i sramotu koja je došla na tebe. Ali najviše ti hvala, Hriste, caru naš, što si na krstu u tri sata tame uzeo sve naše grehe u sebe i podelio sa nama tvoj božanski i nepozajmljeni život. Što si uzeo našu prljavštinu, a na nas stavio tvoju čistotu, tvoju belu haljinu. Slavo neka ti je što si odlučio da ćeš umreti večnom smrću. Što si odlučio da ti primiš udarce gneva Božjeg na sebe, da bi mi bili zaštićeni od gneva Božjeg zbog greha kojega smo počinili. Hvala neka ti je što se desila ta velika zamena i što si ti to učinio i što si ti tvoj život predao na krstu i što si ga uzeo ponovo nazad da bi dovršio plan spasenja u nama, u tvom nebeskom hramu. Blagoslovi nas da gledamo tvoju lepotu, tvoju ljubav, tvoju silu sa krsta Golgote, da budemo iz tih tri sata tame obasjani tvojom svetlošću i tvojom dobrotom, da budemo tvoj narod i tvoja deca, da budemo zapečaćeni za dan tvoga dolaska, kada će tama obladati svetom ponovo kao onda i kada ćemo se blistati u ovome svetu kao svod nebeskih vazda i doveka. Zato ti zahvaljujem, Hriste, caru naš, za tvoju ljubav, za tvoju milost, za tvoju smrt, za tvoju žrtvu, za tvoje otkupljenje, za tvoje očišćenje koje si nam dao. Blagoslovi nas i budi blagoslovljen od svih nas, u ime Tvoje i kroz Tvoju žrtvu i kroz Tvoju ljubav do veka večno i u sve vekove vekova. Amin.